Pozdrav svima i dobrodošli u drugu epizodu Techit Minecraft Techit Let's Playa i sa mnom, kao što sam i rekao u prošlom klipu, Iva Mariju ili Justa. Da, može i Justa skraćeno. Da. Danas ćemo da završimo ovu kuću što sam ja bio započeo. Znači, treba će nam marble, evo ti pik. Nice. Samo da ne znam gdje mi je, da napravim ja jedan za mene. Ovo izgleda lijepo. Koje? Ovo šta si ti počeo graditi. A vidim imamo i... U stvari tu sam si sakrio da me nije cepaju. Na kraju klipa. Skopimo ovako i... Ok, di pronalaziš marble? Ovamo je bio marble. Ima još uvijek. E sad i ovdje sam našao neku koč, skrinju, rudnik. Pa sam ja tu stavio znak, ali to ćemo poslije da kopamo. Beđi brovco. To ćemo poslije da kopamo sad, da skupimo marble, da završimo kuću. Dobro, oba, imaš baklje možda? Ne. Pazi koji zombi s tebe. Gdje? Fuck. Eto ga, ode. Ok, hvala. Ok, znači nemaš baklje. Nisam napravio. Hoćemo se zaletiti na brzinu da ih napravimo? Šta imam kod mene? Eto, super. Ok, ti si bio prošli put rekao čemu služi marble, to jest... Da. Kao dekorativni blok. Da. Trenutno. Da li on ima još neku funkciju ili samo tak za opis? Za sad je samo dekorativni blok i to je to. Aha, ok. Možeš da sagradiš kuću ili tako neku glupost od njega. Nice. Jesi bio... Nisam pogledao prošli klip do kraja. Jesi bio govorio možda nešto o Minecraftu ili baš o Minecraftu? Pričao sam o Techitu. Aha, a nisi, o Minecraftu baš i nisi? Pa ne baš. Ono najosnovnije tipa da je Minecraft sandbox tip igre, da ga je pravio švedski programer. Nisam o tome pričao, hvaćiš slobodno. Da je poslije izdana od kuće Mojang ili Mojang ili neki ljudi čitio kako god hoće. Da. I u početku je cijena bila veoma niska, a posle kad se igra rerisovala kao oficijalno, onda je cijena skočila na 25 evra. Da, Minecraft je dobio dosta nagrada. Od 22. siječnja 2013. igra ima preko 9 milijuna aktivnih igrača, jel? Da. To je velik broj, znači popularna igra. Jeste. Sad postoje ljudi koji misle da je Minecraft veoma glupa igrica, ali ode mi pik. Baš naprotiv. Da, radi toga je glupa, zato ti ode pik, da. Inače nije toliko glupa igrica, samo treba da se zna da se igra i malo da si ima živaca kad te i cijepaju. Skeleti. Sorry, reci. Ne, rekao sam, kad ti cijepaju skeleti, zombi ili još gore kad ti creeper raznese pola kuće. O da, to je neprocjenjivo. Minecraft je zapravo veoma posebna igra, zato veoma je malo sličnih igara koje su actually uspjele. Tako da je, po mojem mišljenju, Minecraft je veoma poseban zapravo. Slažem se. Postoji fail kopija Minecrafta. Ne znam baš tačno kako se zove, ali...
Mislim da je nešto manje, tako nemam pojma. Opa, skeleton tu. Pazi da te ne ubije. Ti treba mač. Da. Smo ga ubili? Je. Anyway, sad je skoro izašli Android verzija, nije skoro, ja mislim da je prošle godine izašla Android verzija Minecrafta kao Pocket Edition. Super, to nisam. Znači moći se igrat na mobitelu? Da, na Android. Super. Mislim, malo mi je teško zamisliti kako ćemo upravljati, ali... Nije loše, imam i ja na tabletu. Znači, da se igrat? Da. Imaš auto jump, tako da nemaš nikakav problem. Super. Opa, još jedan zombi tu. Evo ti mačak koji ti treba. Dobro, još ja njega pikom. Iza tebe. Nice. Ja sam bio napakao neke modove, ali ne znam sad stvarno da li rade. Mislim da sam provalio isto kako se pali onaj mod za sječenje drveta. Ali nisam siguran. Treba toggle da se stavi valjda na 1 ili tako nešto. Tako da je to još u... Ako neko zna kako se taj mod pali, neko Da, evo sekunda, sad će da vam to... Nek slobodno nam stavi komentari, ali... Sekunda samo... Ja više nemam pik. Sekundu imam ja kod mene. Evo go... Cheats enabled. 3 assist. I vidi sad ima kosa crta 3 assista sranja, ali ja se stvarno nemam pojma da li to radi ili ne radi. Evo ti. Nice. Jebeno, opet ja nemam pik, sve čekaj. Pa idemo napraviti puno piku. Imam ja ovdje gore crafting table, pa... Iga. Pazi zombi. Pusti mene, idem ga reći. Koliko Marvel imaš kod sebe? Zombi je... Bacio je nešto. Ne, Marvel koliko imaš? Marble, imam 1,5 stack 64 i još 33. Ja imam 4 stacka. Nice. Ajde ako hoćeš idemo da napravimo to do kraja. Ajde. I opet pada mrak. Da, u Minecraftu je posebno zanimljivo igrat noću, zato jer... Lično znam iz iskustva. Da. Kroz igru imate achievement kad kliknete, na primjer sad ovdje piše Minecraft, kliknete na Minecraft imate Industrial Craft 2, tako da vam to pravi neku kao, otkud znam, kao uputstvo mogu da kažem, ja to nisam dopunio u prošlom klipu. Znači prvo što trebate da skupite jeste ovaj Resin from a Rubber Tree, znači treba nam jedno drvo koje je gumeno drvo, prevodu bukvalno. Sorry kad te prekidam. Izvini, ajde kaži. Vidim dvije stvari. Prvo, nemamo vrata, što je veoma zanimljivo. Pa još se pravi kuća. Da. A drugo, možda bi mogli napraviti krevete, tako da se actually riješimo ove, da ne moramo čekat jutro, to je da možemo spavati. Jel znaš možda šta nam treba za krevet? Vune i daske. Ajde idemo naći vune i daske. Evo tebi ovaj moj marble, a ti slobodno od njega složi još. Ovog, a ja ću ići naći ovcu. Sad čekaj, ima
samo ti stopi malo irona da ti damo ne kao klješte. Pošto on je baci 3 vune odjednom. A, može. Klikneš desnim klikovima i mislim na ovo. Su dovoljno velike ove sobe, ne budu preterani. Pa da, ogromni su. Samo kako si beše kraftuje. Evo ti. Evo. Nice. Hvala. Nema na čemu. A ček, nisam ih... Iza tebe. A. Sad ih imam. Nekim slučajeva sam dobio nekako Iron Helmet, ali nemam pojma odakle. Bacio ga je skeleton kad sam ga ubio. Aha, okej. Opa, Enderman ovdje. Pazi da te ne ubije samo. Veoma je zanimljivo kad umreš. Da, izgubiš sve stvari. Opa! Lol. By the way, spawn ti je s druge strane ostrova. A, divno. To jest nije puno daleko, ali to je kod kuće. Samo s druge strane. Nije odmah pored. S druge strane. Sad ja, a, naš sam. Auk ne proganja. Polako se završava kuća. Je li ovo rubber tree ovdje pored kuće ili... Pazi skeleton. Ja vidim skeletona pored kuće. I sad je u kući. Sad ću da završim to, da sredim. Moram malo drva da skupim. Pravim jedan pik. Čekaj. A jutra je. To je nice. Jop. Mislim da nema ovdje rubber tree pored kuće. Okej. Ajde samo mi reci da radi ovaj glupi moć što sam obacio di seče drvo. Ali ne, to ne radi jer to je... Ajde, neću. Opa, 2 creepera ovdje. Ne, samo pored kuće. Jedan creeper. Ili ih ubaci u vodu. Evo ga pored kuće. Okej, nemoj da ga pustiš unutra. Okej, imamo vrata. Jeee. Ali, i dalje nemamo krov, što je inače mali fail. Aaaa! Pazi. Oh god. Samo izađi na vrata, molim te. Možemo ga zatvoriti unutra, ja ga skačiti. Ne. Evo ga. Kako misliš da nastavimo sa izgradnjom kuće ako ga zatvorimo unutra? Doći. Čekaj, pusti ga da dođe u vodu. Dobro. Sad ako pukne ne može da napravi damage. Anyway, krov. Krov? Od čega ćeš krov raditi? Nemam pojma, mislio sam od marbla. Dobro. Ali ako stavim ovdje ne mogu da skačem, a mene to nervira. Tako da moram još jedan blok da dignem u kuću. Moram još jednu. A ne, treba. Evo ga. Imam za krevet. Ok.
Pa imamo gosta. A? Imamo gosta. Ode. Će da dolazi tu kao smrad. Mada zašto držiš još više novca u kući? Dala je ušla. Dobro, porasi guna za još jedan karet. Imam stoji drvo i ostale stvari. Pa trenutno nemamo ništa. Ovdje upravo sam stavio. Samo je ušla. Stavio sam običan marbl na marbl to. Brik. Bi samo ovo sranje Ja, to bi bilo super. radilo za drvo. Jedna ovčica pokušava da izađe. E pa, ko je kriv što je ulazila? Najmoj da je puštaš neke. Neka. Nek živi s nama ovdje. A, imam dva kreveta, dio hoću da ih stavim. Ma gdje hoćeš, a jedno sad. Tuk ne namestimo sve lepo. Evo ti ako hoćeš za krov pomogni samo. Okej. Ja mislim da će nam biti malo mrak. Imamo baklje. Aha. Ja ću stopiran časkom klip samo dok se gradimo krov do kraja. So, be right back. Ok, sagradili smo krov, namestili smo, to jest još nismo namestili prozore, staklo nam fali, ali bit će. Znaš šta sam razmišljao, gore na krov da izbušimo rupe za staklo. Može? Samo odaberi neki oblik. Pa može. Možemo ovako. Mislim se. Slažem se. To je prirodno svjetlo. Da. Ah, fuck, fail. Anyway, ako neko zna neki mod sličan Timber modu, to je isto za sečenje drva, pa ako neko zna, brate, neka napiše dole u komentar i da nam kaže da skinemo, pošto ovaj mod ili nas zaza ili neće da radi. A ne, javno jeste, pa ja ću sad još malo da umrem, što nemam šta da jedem. Dobro. Trebalo bi naći nešto za jelo, kao. A dobro, imamo, evo ti si gladan. Pa, ja zapravo imam. Ja sam ubio ovcu i kokoš. Ok, imam kokošku. Kokošku, da.
Šta ćemo prvo od mašina da napravimo? Prvo od mašina. Da. Ja mislim da je onaj macerator najbitniji zapravo. Samo sekundu. Da vidimo čega se pravi. Ali nema možda njega dovoljno. Mass fabrikator, what the fuck? Napiši samo MAC pa ćeš dobiti. Treba nam electric circuit, machine block i... A možemo da napravimo to, refine iron kako se pravi? Iron gurniš u pečnicu pa... Zašto ovdje stoje refined iron dust, what the fuck? Nebitno. Znači možemo da napravimo to. Da. Ali treba nam glupa guma. A nemamo glupo drvo. Možemo glupo drvo nabaviti ujutro. Nisam baš kapirao. Pa ne, kao sad je noć pa da ne izlazimo van. Pa kapiram to, ali nisam te skapirao baš. Gdje ćemo da nađemo drvo? Budemo ga našli negdje. Idemo spavati da bude dan. Fino ja namjestio bračni krevet. Ček stani da probam da namestimo. Aha, turned off globally. Ja mislim da sam ga sad isključio, znači sad ću da probam. Evo ga radi, dođi da vidiš. Konačno. Više mi se smučilo. Pogledaj. Gledam. Dođi ovdje. Evo ti 3 tab za kad nađeš ono drvo. I odmah se posjedale. Super, bravo. Evo ti ova. Okej. 3 tab, pa onda s njime skidaj gumu kad nađeš drvo. A gdje da nađem drvo? Drvo ti je malo tamnije od drugih. A znam da je tamnije, ali nema ga ovdje. Stvorili smo se na retardirani spawn. Da, retardirani spawn. Može stepenice, ne može. Od čega da napravim stepenice? Od drveta ili... Da, definitivno smo se stvorili na retardirano mjesto. Našao sam naftu. I creepera sam našao. On obično ide uvijek s tobom. Kamikaze creeper. Anyway, kamikaze. Ako neko ne zna kako se craftuje 3 tap, znači stavite... Ajde samo ću diskucam ovdje u recipe mod pošto me mrzi. Znači... Imaš nešto wooden planka? Imam. Daj mi samo da pokažem kako se craftuje. Daleko sam, hoćeš me... U stvari čakaj bri, sekao sam drvo koji put. Jako sam daleko, ni sam ne znam gdje sam. Vjerojatno se neće sad raditi. Jel si stavio waypoint? Waypoint. Ne. Kako se beše... Aha, ovako. Znači ovako craftujete 3 tap. I on vam služi da skidate gumu uz drvete inače. Sad Justa, da li može beše guma da se povrati na drvo? Mislim da ne, jednom kad je skineš drveta, onda je ona, dobije se onaj sticky resin i onda se on gurne u pečnicu i dobije se guma, ali... Pitam te, sticky resin može da se vrati nazad? Ne, treba ti past onako kao sjeme za drvo i onda ga opet ponovo posadiš i imaš novo drvo. Sapling, okej. Ali ja ne znam gdje je drvo jer ga nema.
Ja ću sad da lutam tako po cijelom ostrovu dok ne umrem. Možeš... Možeš zaustaviti video dok ne nađemo drvo, jel može potrajati? Možda zatraje. Ok ljudi, sad ću stopiram klip ono na kratko samo, to jest na duže vrijeme dok nađemo drvo. I poslije ću da se vratim. Znaš koju rupčaku sam našao. I poslije ću da se vratimo, znači, eno su vukovi. Super. Ok, evo ti. I poslije da, kad nađemo drvo, da vam pokažemo kako se skuplja već ovo sranje. Ok. Okej. Pola sata već lutam kroz šumu. Jer ovo... Ovo drvo. Meni se čini da jeste, pošto kad udarite ispada ovo sranje ovako sa strane. Dobili smo sapling, super. A gdje je guma ona? Izgleda da smo našli jedino drvo u šumi koje na sebi nema ono što nam treba. Moguće. Jeste. Dobro, baš smo dobili 2 saplina pa možemo kod kuće da zasadimo. Nemoj da cepaš, ne. Bil, nemoj da se čekaj. A fuck, ovo je trebalo da ga posadi, jebika. Evo ga ovo. Nice. Ok, malo smo failovali s ovim sticky rezinom, ali nije ni bitno. Ajde samo ovo još da baci, nebitno. Ajde idemo kući da posadimo to drva. Može. Ubivo pile za jelo. Šta sam htio da kažem? Umri pile. Eto. Zašto si ubio pile? Evo i svinja. Zašto si ubio pile, a ti umri pile? Ja ću svinju. Super. Ajde idemo kući da zasadimo. Sad ove sticky rezin, njega stavite u furnace ili pecnicu ili kako god, stavite tamo i ono se peče i dobijete gumu. I od gume pravite kabab. I treba vam copper brick. Tako? Da. Pretty much tako nekako. Ok, a ovo se peče sad ovdje. Samo sekundu da postavljam stakla. Koper nam treba, to sam vidio negdje, ali tačno ne znam gdje. Imam ja nešto kopera. Da ga petnem, Sve čekaj, prži se guma. Ja ovo dobijete jednu gumu, stavi. Si zasadio drva? Ne. Da ga u kući zasadim. Ma jak, stavi ovdje. Vraćala nam se ovca. Lesi se vraća kući. Da. Lesi, znači zove se Lesi. Da. Dobro. Bad. Anyway. Čim samo koliko. Kad je Lesi? 30 minuta tačno. I nemam pojma da sad da završim epizodu ili da je produžim za koji minut. Meni se nešto tu mnogo brzo prošlo. Inače gledao sam kako se pravi bone meal, pošto nisam skoro craftovao pa sam vidio se pravi od koske, ali... Pazi, može u macerator, dobio se 5 koske. 5 bone meala. Da. Šta još? Završili smo kuću, nabavili smo i to je, ja mislim to je kao što sam već rekao. Ne lesi da izađeš na vrata, čiba. Mrš unutra. Pazi leđa. Omg, beži, ja ću odvući ga u reku. Omg. Why the fuck would you? Mislim da možemo tu završiti epizodu. Ok, evo samo da zakrpim u rupu. Ovo je jedan od žešćih momenta. Dođi pokupi stvari jer ako ugasim server posle... Radi kojeg se isplati igrat Minecraft. Da, ne se Creeper. Najbolja stvar igrat. Samo sekundu da skupim malo zemlju da
zatvorim to. By the way, ovaj mod što koristimo za kopanje drveta, to je sečenje drveta, kad posečeš drvo, zavisi kako od kog pika, diamond pick ja mislim ti cepa sve i cepa sklon i lišće sve. Dobro. I ja sad nemam zemlju, imaš nešto zemlju? Imam samo jednu. Lol. Mislim da ti to neće pomoći previše. Ne baš. Ok ljudi, to je to otprilike za ovu epizodu klip kako god. U drugoj epizodi idemo da kopamo rudnik. Nađemo malo coal i sve što nam treba. Šta još? To je to valjda. Će da beremo ovaj rubber tree i ta sranja i evo ga pauk. Jel ovaj treći krevet za Lesija? Je, još jedan fali za... Ja vidim imamo pile. Da. To je to ljudi, stvarno sad. Znači, šerite, subscribeujte, lajkujte. Ništa, čujemo se u sljedeći epizoda, možda je snimimo sad odmah, možda je snimimo i nekog drugog dana. Da. Pozdrav. Pozdrav od Juste, Johnny-a, Lesija i Pileta. Pileta, da. Tuđe.